Zdravo svima! Danas pripremamo veoma ukusan sok u kojem možete uživati tokom zime, a pravi se bez šećera i bilo kakve vrste konzervansa. Pasterizovat ćemo ga i u njemu uživati tokom zime. Rano sam uključila da se ugreje na 100 stepeni, a sada ću tegle i flaše da sterilišem, tako što ću da ih poređam ovako i ostavim nekih 15-20 minuta. Tegle možete da sterilišete i u mašini za sudove ili jednostavno da u lonac nalijete, stavite tegle da budu okrenute na gore i da nalijete vrelu ključalu vodu i ostavite tako nekih 10 minuta. Ostavljam ih ovako 10 do 15 minuta. Za ovaj recept sam pripremila oko 2 kg voća i treba će vam 1 do 2 limuna. Više imam bresaka nego kajsija, a možete sami da iskombinujete, možete samo praviti od breskve, samo od kajsije, a možete dodati i neku jabuku ili šargarepu. Birajte kajsije i breskve da budu malo mekše, jer će sok tako biti ukusniji i slađi. Najpre ćemo ovo voće da operemo i očistimo od koštica. Očišćeno voće stavljate u neki dublji sud. Breskve naravno birajte da budu fine mekane i možete im ovako oguliti kožicu. Moram samo da razjasnim jednu stvar koju mnogi brkaju kada kažu ja skuvala si voće i sad tu nema više vitamina. Velika razlika između svežeg soka koji sada napravite i pijete ga odmah i soka koji želite da vam stoji 6 meseci ili godinu dana. U ovo voće ću sada da nalijem vodu, a sipat ću 2 litre vode. Stavit ćemo da se kuva dok voće skroz lepo ne omekša. Nakon što ste tegle sterilisali, možete ih ostaviti ovako u rerni da se ohlade, da možete da ih uzmete u ruke. Sad ćemo da iscedimo 2 limuna. Dobili smo lep sok koji možete i da procedite kako biste bili sigurni da nije slučajno ostala neka koštica. Ovaj sok nije potrebno kuvati jako dugo, znači vrlo kratko, samo da prokuva i čim omekša voće ovako, odmah ga ugasite i štapnim mikserom sve sameljete. Ukoliko nemate štapni mikser, onda možete to uraditi i u secku, ali će biti malo nezgodnije jer ćete morati da stavljate, da odvijate deo po deo. Ako vam se sviđaju ovakvi recepti, ostavite mi komentar, like i naravno, ukoliko još uvijek niste, zapratite kanal. U ovom momentu možete da sipate šećer ili med ukoliko to želite. Ja ću praviti bez šećera i sipat ću samo sok od limuna. Dok je još uvek vruć sok, sipamo u tegle. Možete ovako uz pomoć džezve ili kutlače. Sipat ću prvo ovako malo po malo, čisto da se tegla malo još dodatno zagreje. Nalijte sok do vrha. Zatvorite čistim poklopcima koje ste ili sterilisali ili obrisali alkoholom ili alkoholnim sirćetom, a zatim tegle okrenite naopako pa ih ostavite dok se sok skroz ovako ne ohladi kako bi one uhvatile vakum i na taj način se sok neće pokvariti. Čuvajte ga na hladnom i tamnom mestu i uživajte u njegovom ukusu. Evo ja ću odmah sada da sipam da vam pokažem. Ukoliko vam nije dovoljno sladak sok, možete ga naknadno zasladiti medom ovako u čaši. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj recept, a ja vas puno pozdravljam.